Ognjen će sad morati da vodi računa o svemu. On, još, da, moram još, da vas prekinem. Da. On već postaje idol. Tako idol je. Našoj deci. Evo što je to suština svega. Ja ga nisam poljubio. Prvo moram da ga poljubim, onda sve drugo. Dečko moj dobro. Čestitam. Hvala. Ajde, još jednom direktor, da, samo malo. Da, još jednom da čestitam. Samo da snimim. Da snimim to. Još jednom neke sa srećom. Ajde. I samo tako... Razredna, ajde. Ogi, ajde razredna da ti čestitam. Ogi, čestitam. Medalje samo da se nižu. Bravo. Ogi, evo sedim do direktora tamo, razredna sedite vi do njega, tako. Ja malo remetim sad neki rad kod vas ili ne. Dobro, danas je danas. Ovo je trenutak za pamćenje, trenutak koji će se pamtiti decenijama. Mi nismo, ovo je prva zlatna medalja, još jednom ponavljamo, svetska medalja u tehničkoj školi. Pa to je veliki trenutak za školu i za sve nas. Razredna. Ja sam sa direktorom razgovarao o tome. Mi sad moramo shvatimo da je u našoj sredini jedno svetsko dete, momak, momčić, koji će, direktor je to rekao, pod posebnim uslovima u mnogim situacijama morati da pohađa školu. Kad smo se Ogi i ja čuli, prvo što je rekao, zahvaljuje se školi. Nismo slutili da Ogi ide u Italiju, doneće medalju. Vi ste, ne znajući za to, otvorili Ognjenu sva moguća vrata da može da se nesmetano priprema i da putuje. Direktor kaže da nisam video dnevnik, ali ću da pogledam, da je odličan đak. Ognjen je došao u našu školu kao odličan đak iz osnovne škole Sveti Sava. Tako da se nadamo da će taj uspeh da zadrži, gotovo smo sigurni. Ja njega poznajem nešto duže od mesec dana, koliko je u našim đačkim klupama. Za tih mesec dana ja sam videla odmah na početku da je on inteligentan dečak, da je jedno dete koje je proputovalo svet, koje ima svoj stav, koje zna da iznese svoje mišljenje. Znate kako, mi ne znamo, ja sam to jutro rekla, ne znamo ko je u klupama preko puta nas. Tako. Kakvi genijalci i kakvi svetski prvaci, i eto, to se dokazalo i ovog puta. I mi smo kao škola tu da podržimo njegove sposobnosti, njegov talenat. Kao što je direktor rekao, mi ćemo morati za njega da budemo pomalo tolerantni, da napravimo neki plan, da on nekako, ja ne sumnjam da će uskladiti pre svega to svoje interesovanje, a njegov put je sigurno sport u budućnosti, a s druge strane uspeće i ove naše školske obaveze koje su rađene za jedno prosečno dete i tako se i planiraju, bez problema da ih iznese i da, ja sam sigurna da će nastaviti sa odličnim uspjehom. Još jedan detalj, to smo direktor i ja se složili. Sport, evo pogledajte, oblikuje ljude, u ovom slučaju decu. Ognjen je, pogledajte mu samo izraz lica, oštrouman, pametan, ume da procenjuje, sve to sport traži. Sa drugovima korektan, poštuje protivnike. Tako da, vi ćete sa Ognjenom direktora dobijete jedan kriterijum, jedan primjer. Ja sam malo rekao, on je već postao idol našoj deci. Da. Ono što je jako bitno, Ognjen će, mada ja sam siguran da je to Ognjen, je na zemlji. Ognjen se ponaša potpuno normalno. Sad za njega nije ova ovako medalja nešto normalno, ali ima vrednost koja od njega traži da bude i dobar đak, i dobar sin, i dobar drug, i dobar momak ako ima devojku, i naše dete pirotsko koje ćemo mi hvaliti. Ognjen je izašao iz porodice koja se borila za njega, on je porodici već to vratio, vraća školi koja ga razume. Apsolutno. Tako. Šta mu predajete vi? Ja predajem njemu srpski jezik i književnost. On se izražava super. Da. Govori odlično. Ogi, koji ti predmet najviše ide? Kaži srpski. Jutro su te dočekali? Jes. Jesi očekivao to? Nisam. Nisi očekivao? Hvala im od srca i baš sam uševljen. Mi ćemo
razredna, ako je moguće, da odemo do odeljenja. Naravno, samo trenutno je veliki odmor, pa ćemo morati malo da sačekamo. Pa dobro, za to vreme Ogi će od direktora da dobije jedan sok, može Ogi? Jer Ogi dolazi posle kod mene, ja ću vas zamoliti da ga pustite u studio sa ocem, tako da moramo da nastavimo onu našu sportsku priču. Razredna, svaka vam čast. Čuvajući Ognjena, čuvat ćete svu decu. Vodeći računa o Ognjenu kao primeru, ne samo sportskom, pokazat ćete drugoj deci da Ognjen ne puši, ne pije, nije mangupčić, ima sve karakteristike jednog divnog sina, jednog divnog đaka vas kao razredne, jednog divnog učenika vas kao direktora. Tako je. I mi ponosimo njime i naša deca, što sam malo preveo. Ogi, ti si naše zlato. Ti si naše zlato. Jer promovišući zdrave stilove života i sportski duh, razvijajući takmičarski karakter, on u stvari uči i pripadnike njegove generacije kakve bi trebalo da budu, jer svi znamo kakvom vremenu živimo i ovako čuva se od svih izazova i čuva svoje drugove. Ognjen je sad... Da? A ja sam bila najponosnija kada sam videla prvu vest, kada sam ga videla sa srpskom zastavom kada je protrčao ringom. Tako da, to su... Ok, moje dete od 10 godina dolaze kod mene. Za 15 godina svojih on mnogo toga učinio.